Smatrate da ništa ne treba menjati u radu fakulteta? Sve vam odgovara? Onda isključite video. Ali ako i vi mislite da su cene prijave ispita previsoke, da se raspored iz ispita uvek neblagovremeno objavljuju, da nema dovoljno prakse, da su knjige preobimne i da profesore ne možete naći u terminu za konsultacije, i sve biste ovo da menjate, pridružite nam se. Glasajte za pravu studentsku priču, da se čuje i tvoj glas. 28. april je dan za pobede. Glasaj za pravu studentsku priču, da se čuje i tvoj glas.